benissimo. Ok. Dobro, dobro. Izvoli, Ivane. Matre, sad molim. Pitao sam ovo Zolu, ovaj, ok. Ja bih sad rekao ovako, naravno nisam ja gledalac, gledalac tu do sude, ali ja gledam to ovako. Težina stvari u ovoj situaciji, da Zola posle toliko godina opet pričam kako sam ja čuo gledalce, kažu, ili prvo pitanje prošle nedelje bilo kao super što si počeo da braniš Miljanu, nemam ništa protiv, muškarac treba da stane iza svoje devojke, ja samo pitam kakva bi to težina bila. Ispravit ću te, ja nisam nikada za sebe rekao ovde, 100% može da se provjeri da sam dobar čovjek. Koristio sam od početka ja jednu reč. Dobar, ja tebe nisam prepisao. Ja sam griješiš. Rekao... Ivana, ja sam ja rekao da on rekao za sebe da je dobar čovjek. Ne, nego izigravao. Nego da priča... Ne, nije, da, opet, rekao ne. Si dobar čovjek. Ti si rekao, kad ustaneš, svaki put potenciraš ispada... na tom kako se ti promijenio. Ali ja ću da ti kažem konkretnije. A ja ti kažem, to bi djelovao kao da ja ustanem i svaki put sam za sebe kažem dobar čovjek. Da si dobar čovjek, aha. Pa ja trebam pustiti neko drugi da vidi da sam ja promijenio lica. Hvala lepo. Ja sam uvek... Ostani Zola, učestvuj, saslušaj ga. Ja sam rekao, i stojim iza svega onoga što se tiče ove sezone, od početka od gazeta, da sam bolji čovek. Zbog stvari koje si baš ti pomenuo, kraj priče, gledaoci će da odluče o tome i gledaoci sve vide. Za razliku od tebe, koji tek sada, posle toliko godina, sad si ti čuo, to je druga stvar, i šta je bilo pre, to je jedno. Ja pričam u trenutku od kada smo ti i ja u ovoj sezoni zajedno sa Miljanom Kulić, a to je pre 7 meseci. Ja ne pijem, ja nisam rekao dobar čovjek, ja sam rekao bolji čovjek, ja nisam viđao sina 4 godine, sad ga viđam, znači ja sve imam nešto što je... Ne pričamo sad o tom. Pričamo o tom. Ne moraš sad to govoriti da bi se pravdu, da nisi viđao pa da sada viđaš. Pričamo konkretno o stvarima ovdje šta se izgovaramo. Zato što ti tek zadnjih 10 dana si se setio i ako se boriš za Miljaninu ljubav, 7 meseci ono što ja gledam ovde, nema ovo veze sad s Miljanom. Posle 5 dana valjda ti ja komentarišemo jedan drugog. Ja, da staješ iza Miljaninih reči i te braniš. Prvi si meni govorio mesecima unazad i podsjećao si me kada uđemo ti ja u suprotnu. Ti si mene podsjećao. To si mi rekao prošlo. Čudi me kao da ti ovako, ja za tebe nikad lošu reč nisam rekao. Čak sam te u pojedinim situacijama kad su Miljana i Marija bile u konfliktu sa mnom, to jest ja sa njima, stajao si na moju stranu. To su tvoje stvari koje ti radio. Nisam ja. Ja kad sam bio sa Marijom. I još jedna mnogo bitna stvar koju ja apsolutno sada primećujem. I ja nemam ništa protiv toga, jer ja ovde nemam nikakve veze, osim da ne pominjem koju vezu imam sa Marijom. I ovaj, mislim da Zola gubi... Da, imamo zajedničko dete, da. Ona je baka, ona majka. Ja sam otac, tako da... Jelova vam kao da imaš... Dobro, krvna veza. Kada je krv u pitanju, da. Nadam se da ćeš i ti tu imati. Ne spomenuje vezu sa... I sad ovako, meni sad ovde deluje da apsolutno gubi na svim poljima. Ja bih volao da dokaže da ja nisam u pravu. Ali ono što sam poslednjih par dana primetio, bio nemam problem sa tim da uđem uvek u duel, ne sa njim, nego sa bilo kim, ali mislim da sada, pogotovo od kada je otišao Bebić, od kada se desila ova situacija između Marije i Miljane, da sam mu sad i ja fokus. Ja ti još jedan put drugarski nekako, a i iskusnije dajem savjet. Evo ti drugarski, odmah demant. Nećeš osvojiti Miljanu Kulić time što ćeš da se kačiš na mene... Ivana, jesam ustao i sam rekao da ne mislim da je mislio za Miljanu, jesam rekao da smatram da je mislio na Miljanu Popović, jesam rekao da mislim da je sa Miljanom Popović u konfliktu, da on ustao i prokomentarisao što bi ja imao protiv da je ona rekla za njega da je šuga. On je i pored toga primetio da se kačeš na njega i da... Kako misliš gubi na svim poljima? Nikad prvi, Ivana. Samo što traži uvijek dobi. Polako, pa imaš, možda kažeš, evo da ti objasnim. Priči ovako možda bolje. Može, ako što možemo... Evo, daću primjer konkretan. Čekaj, polako. Konkretan primjer. Ja sam to rekao više puta. Čak mi i neprijatno, to su ljudi koji su druži sa mnom, više puta primetili. Izbjegavao sam o tome da pričam, zašto stvarno izbjegavam tu temu. Kada je Miljana bila sa Bebicom, Bebica je bio, da me Marija sad pogrešno razume, ili iz priča koje je meni Marija pričala, ja zaključujem da je Bebica i napolju, što je jako bitno, bio mnogo dobar prema Željku. Ne mogu da grešim dušu da sad otužujem čoveka da nije. Kad iz priče to se očigledno vidi. A i generalno je takav lik. Ali smo svi, moram da podsjetim, negde zaključili da je Bebica... Baš zbog toga, nekako želio, jedna od stavki da bi zadržao Miljanu pokraj sebe, brinuo Željku. Ja sam se lično uverio, neka grešim. Dobro i treba više, tako. Više navrata. Kada nije bio sa Miljanom u dobrim odnosima, Željko ga nije zanimao.
Koga? Ja bio tu, ja ne mogu ja da pričaš grešim. Pričaš sada za koga? Pričam za bebicu. Aha. Ne, uvek je dolazio. Nije, pa nemoj sad ti meni govoriš, ja vrlo dobro znam. Ja nisam ja zajedno s tobom sa Željkom. Ti ostaneš opratno. Ivane, pa čak sam mu i ti zamjerio što dolazi. U ovoj situaciji, kada Zola nije, da. Slično je bilo. Evo neka i tu greši. Ivane, dolazio je i kad nije bio dobar. Poenta priče sada. Šta je poenta? Ne vidi Zola, kao što smo neki dan zaključili, malo gubena na jačini Zola i Miljana, kao par koji se posle toliko vremena i dalje pokušao sebe da predstavi kao nešto, a iz dana u dan su sve gori i gori. Pusti Miljanu, ti i ja rešavamo. I sada, kada je Marija negde okrenula leđa, odnosno Marija, slična situacija kao sa Anom i sa Zvezdanom. Vrlo slična situacija. Zvezdan se povukao, bar za sada, povukao se, ne daje materijala, razumeš? Odmah je fokus na nekoj drugoj strani. U ovom slučaju, Marija se povukla, Miljana pokušava danima da stupi u kontakt s Marijom, Marija za sada drži svoj stav. Zola na početku emisije podbada opet Mariju, Marija ćuti, fokus Ivan. Mm-hmm. Jel me kapiraš? Kapiraš, šta ćeš da kažeš? Zato sam ti pitao šta je tišina. Molim te, odgovor. Ne, nemojte mene, ja samo slušam. Šta je tišina? Ja svima ti je moralo. Evo, izvin. Evo, sad čeka. Šta je konačno iza žene? Evo, pitanje. Ne, ne. Ti nisi stavio na Miljanin stranu. Ne stavio ja na njenu stranu. U svađama mojim i Miljanin od početka. Ja stavio na njenu stranu kad mislim da je u pravu, druže. Branio si mene koji ti nisam ništa. Ti sam u pravu. Ma nema branjenja, ja pričam šta ja mislim, druže. Ne, pa nema, nije to branjenje, ali... Evo, ti si najbolji, evo sad da pitam, Mikice. Zbog toga smo se svađali. Evo, sad slušaj. Ja sam tu vodio svoju bitku. Ivane, evo da te demantujem odmah. Posebno s Marijom, posebno s Miljanom. Mi smo sada koliko toliko kompaktni. Da te demantuje prijatelj tvoj. Aj, pusti me prijatelj tvoj da te demantuje. Ne može da me demantuje niko. Samo sa jednim pitanjem. Ne može da me demantuje niko. Jesam ja sad bio inicijator konflikta sa njim ili... Ne, ja ne pričam o večeras. Ne pričam o večeras. O kad pričaš? Pričam... O neku večer kad si ustao... A vidi, to je sad kao da kažeš... Filipu, a kad si bacio opet ono, isto, sinoć, je li neku večer isto kad je ustao rekao za Maju Kovačević, jesam ja inicijator. Nemam apsolutno nikakav problem. Upravo ti govorim, nije bitno večeras. Pa evo i neku večer. Neke kad? Stvari moraju kad tad da kulminiraju, jel kapiraš? Pa ti pričaš kako ja iniciram konflikt. Koja je težina? Da li smatraš da imaš težinu da sada posle dužeg vremena, nije bitno da li 4 godine ili samo 7 meseci, da mene bi lično, da mi je sad devojka tu, koju nisam branio protiv njenog nekog bivšeg, u ovom slučaju, oca deteta, nego sam bio na strani suprotno, jer to sam ja, jer to si radio 5 meseci prvi. Da sad odjedan po doći... Nije istina da sam bio... Sad bi ja rekao za njega, ne. Nemoš ti moj devojče, nema istina, težinu, druže. Nije istina uopšte da sam bio na bilo kojoj strane. Pričao sam o situaciji, ono što sam mislio. Oni samo pitanju koje ti Ivana postavila. A ja ti kažem da sam uvijek pričao onom što sam mislio. Ono što sam rekao za tebe, to sam mislio. Kad sam rekao za nju... Evo i da braniš Miljanu. Ako si nema branjenja Miljane, ovo ti ja pričam. Da ti kažem nešto loše. Zašto ti nju rešaš? Ja nijednog trenutka nisam... Niti kao Zvezdan, niti kao ti, niti kao Čeka, bilo. Nije valjda da otvaraš mogućnost da si slago malo priča s tobom. Jednog trenutka nisam Miljani Kulić ili Mariji. Sad već pomišljam da je Mariji i toga se i dan danas držim, hvala Bogu. Nisam nikada obećao, ja tebe više neću, nemoj ti mene. Ja to nikada nisam rekao. Kada budem izgovorio nešto, vrlo ću to svesno izgovoriti. Meni ne može se desiti da sam pijan pa da se nećem, to ne može se desiti. Dakle, kada budem, sviđa mi se odgovor Miljanin zbog toga, i ne vidim razlog da ću se ljutiti, ali znam da je reč šugava za nju sigurno nisam iskoristio, jer tačno znam za koje ljude, koje termine koristim. Mene ovo nije zanimljivo, ja sam mislio da će on za mene. Mislim da kad budem imao potrebu da kažem nešto opet reći šta ima za Miljanu, ja ću da kažem. Neću se libiti da kažem, ja nisam rekao i tako dalje. Ali da je ti u tom trenutku odbriš, za mene lično, nema nikakvu težinu. Ovo što za mene nema logike... A ti pričaš o moje prošlosti. Ko priča? Ne pričaš o moje sadašnjosti. Moja sadašnjost u ovoj sezoni, za razliku od većine vas, ide nekom uzlaznom putanju. Moja sadašnjost je da se par puta fino nacugo u ovom realitiju, a ovdje prodaješ priču narodu da napiješ. Samo ne znam gde i kad. Ja ti kažem... Jesi video to, Zola? Ja kažem, jesi plakao zbog tog što spio? Znaš koliko to mene može da povredi? Nikako, zato što znam da nije isto. Pa i nime nisu kod tebe. Tvoja sadašnjost je... Tvoja sadašnjost je da su so... Ti ne govoriš činjenice. Evo, kako nisu činjenice? Pa jesi plakao što ti stigla čestitka od supruge? Pa jednom i nikad više, druže, ti si... A bilo je još, ja vidio. Eto, ti vidio. Evo, videli, sinoć ja popio 4 konzerve, ali bez alkohola. Čekaj, šta je bilo kad smo bili u Amidžu, ja, ti, Marija, Miljana i Bebica? Jesi mi prišao posle tog mrtav pijan, druže, da mi kažeš da se ja ti ne trebam odirati? Ne, to si ti došao i rekao, ne ti, nego Bebica došao Mariji. Ivane, ja tebi... nemoj sa mnom to. Ja, ne možeš meni to. A slušaj na sve to. Bebica došao i rekao on, Mariji... On priča, on sam sebe demantuje. Došao ne ovdje... Ne možeš meni, ne možeš. A ne, evo, ja tebe ne... Ja, evo ti činjenice. Tvoja izmišljotina, tvoja izmišljotina, a čekaj, evo ti činjenice. A moja je činjenica. Evo, čekaj, je moja izmišljotina da je tebi stigla čestitka gdje se djevojka razočarala? To je jedina činjenica.
Jedna. To je jedina. Ja moja činjenica. To je jedna. Ustao, Ajde još jednu evo, činjenicu. Evo, ti ja predstavljaš sebe ovdje kao da si neko ko se sam, ko se bori, ko ima svoju djevojku. Da li si predlagao bilo kome da ulaziš u neke lažne priče u realityu? Šta? Jesi predlagao ikad ikom da ulaziš? Kažu slažem jeste. Ovo je druga činjenica. Ne, ma ne priznajem, druže. Što ne priznaješ, pa si ustao sam, jesi rekao. Jesi direktno pričao kako bi bilo dobro za tebe da ti kao s Aleksandrom budeš u neku godinu. Evo, nabraje dalje po tebi činjenica. Treća činjenica. Pa ću ja tvoje. Po čemu? A možeš, ja sve priznajem za svoje. Ja nemam problem. Ja ne mogu da, normalno da priznaješ kad su činjenice. Pa da. Činjenica nije da izmisliš. Činjenica je nešto što je... Šta da izmislim, to si ti ustao i rekao, da si rekao indirektno da si predlagao neku. Činjenica je nešto neoborivo. A jesi ti ustao i jesi rekao da su... Ne oborimo samo 9 januara. Ja te pitam, evo pitam te direktno. Jesi ustao ti ovdje, jesi rekao da si ti u nekom momentu Aleksandri predlagao kako bi vas dvoje, to jest pitao je i govorio je kako bi vas dvoje da ste u nekom odnosu oborili ovdje sve priče. Ne. Dao sam primjer kako mi je izgledao. Da je to čovjek rekao. Pa kažem ne. Ivane, ja priznaješ ovo što je Slađa rekao da si nudio neke, da ulaziš u veze. Ma Ivana, čovjek je sam rekao da ju je to bio predložio. Za sada i za uvijek priznaješ samo da bi bila baš dobra priča, da on ostavi devojku, da bi Aleksandra ostavi devojku. Moja činjenica, da mi je veza sa Mirkom, evo ovako. Ja rekao da nije to. Ali sam završio, mogu da ujutru da pričam. Ne mogu da te slušam da pričam. Pa nisu glupo. Jesi ovdje sam rekao? Jesi rekao sam ovdje? Ne možeš da me ubeđuješ, gubimo vreme. Šta si rekao ovdje kad sam bio? Gubimo vreme. A šta si rekao, što mi ne odgovorio? Ne mogu da se vraćam sad na tebi, si mogao ako Ivana dozvoli da ti prepričam. Evo ti treća činjenica. To bi izgledalo kao kada bi ovo... Jel ako pričam sada sa Milicom, ako pričam sa Milicom, evo, ako pričam s Milicom, što bi pominjao Peću Ivana Dragića? To bi izgledalo ovako. Ajmo dalje. Evo, ali to bi izgledalo tako. Svakoj žen može dati za pravo. Imaš pravo, a svaki ali to nije činjenica. A svaki muškarac odatle kreće s tim porava. To bi bilo, znaš, ovo ono, da vidi kako ona diše. Kad je vidio da je pedala, nije više ni pokušavao. A što gledaš u Ivanu, nije ti Ivana? Je li to činjenica ili pretpostavka? Pa rekao sam ono što si ti rekao, za mene je činjenica. Je li to činjenica ili pretpostavka? Za mene je činjenica da si ti rekao to da bi bilo dobro. Ako je za tebe, poštujem. A čekaj, je li bilo dobro? Jesi rekao da bi bilo dobro? Za mene je to pretpostavka. Ti si rekao da bi bilo dobro. Ajmo dalje, vrtimo se u krug. Pretpostavka. Treća stvar, je li pričaš ovdje da te ne interesuje niko, da te ne zanima? Kako ti pokazuješ lojalnost, vrijednost, odanost, kako si ti ovakav... Je li pričaš to za sebe? Ne pričam, djela govore. Djela. Je li ima jedna djevojka da je pomislila bilo šta sa tobom da ima? Pa da opet ti, pričaš o pretpostavkama, pitaj njih. Ti, pa, to je pitanje ne, za njih, smo ne za mene. Kaže činjenicu, je li ima evo, neka djevojka ne pomislila? Evo, pitaj njih. Ali evo, jesmo vidjeli snima kako prilaziš slađi. Slažem se, pitaj njih. Je li činjenica? Pitaj njih. Je li činjenica? Ili je pretpostavka? Pretpostavka. Je li namještina? Pretpostavka. Ne, namješte klip. Nego šta? Pretpostavka. To nema veze sa tim. Da vidio posle tog je rekao Ivana. Dobro Ivane, mi smo gledali klip gdje se ti napasio. A ne, možda je bio namješten. Posle tog je on rekao kako ima osjećaj da se Slađa loži na njega. Da taj klip da sam se naložio na nju. Ne, ili na neku devojku. Ivane, pust, molim te. Nabacivao. Okej. A i to je prošlo. Jesi rekao, jesi rekao ti. Dobro. Šta je prošlo? Šta je sad bilo? Evo dalje. Pitaj ostale devojke, ali da li je činjenica to da pitaš nekog? Pa si pitao jednu devojku da li ti zamerila za mene. Je li činjenica? Je li istina da si ti rekao da smatraš da se ona loži na tebe? Da. Ne ona, šta ti imaš da tražiš sa djevojkom ako slojavam svoju djevojku? Šta ti imaš da pričaš sa osobom koja se loži na tebe? Šta tražimo? Pa vidio smo snimak, vidio smo da komuniciraš s njom. Vidio smo sve. Da bi prilazi prvo! Koliko nema veze ako znaš da se neko loži na tebe? Ako se to smatra činjenicom, prihvatam i tu činjenicu. Koja je potpuno bezazlena. Ali nije istina. Popio tri piva. Evo druga, ajde treća. Evo da ti prihvatim i tu drugu. Nema šta da prihvataš, pričam o nečemu što ti potvrđuješ. Pa evo. Ti ništa. Okay. Sada ti ne dao ti evo, to su dve činjenice. A šta god ja krenem da pričam, ti kažeš nije činjenica, pa posle prihvatiš. Ali moje nemaju posljedicu. Obe koje si pomenuo. Nemaju posljedicu. Što si plakao kad ti je stigla čestitka? Ako nema. Tvoje činjenice. A što si plakao kad ti je stigla čestitka ako nema posljedicu? Daj, ti meni posljedicu, debila, pitanje što pa sam plakao. Pa realno, kažeš nema posljedicu. Ako nešto nema posljedicu, onda ne plačeš. Pa Ivane, odgovorim. Odgovorim. Kaže Slađa, da. Kaže Slađa da se napio i da se... Čekaj, stani, evo te neče. I da si popio tri piva tada. Da, da, da.
Je li tačno ili nije? Istina. Kako nije plako je zbog tog narođenja? Šta je, je li tačno da sam popio tri piva? Sad ću izvoli, ajde da ne bude da je on nešto... On je naravno tad kada je meni prišao, on kada je meni... Dobro razrešimo, pa vi nastavite. Dobro večer, Ivana, sebi gledalcima. On konstantno ima ovaj potrebu meni da govori nakazo, da laže za mene svašta, da sam ja ružna, da sam ja najružnija ovde i tako dalje, da ću biti radodajka sledećeg godina u sezoni. Ma pusti to! Okej, ali samo čisto da ti kažem zbog čega je to tako. Zato što je dečko odbijen od strane mene. Znači on je popio ovde i nosio je pivo koje mu je bilo limenka treća po redu, zato što ja znam, videla sam. I onda smo videli snimak, kako on ovako meni prilazi nonšalantno, snimak postoji, prilazi i kaže to što je rekao, da su bolja vremena, da su druga, da sam slobodan i tako. Čekaj, što je tako bilo? Da sam mlađi jebavice! To je izmišljeno, jesam ja izmišljeno to. Ne, da sam mlađi jebavice! Ali on kaže... Da nemam vezu jebavice! Tako da ja ne pričam o situacijama, ali ja sam da ti odgovorim još na ovu. Naglašimo se, nismo ništa dao. Osim činjenice, pitao si me... Ivane, šta si pričao u WC-u, slađi? Pa maš me budalo, bre. Maš budalo! Pa to ona kaže, reci. Pa boli me kura što, evo neka... Ja za ovo ne znam. Neka izmisli. Pa, ja ovo, ovo ne znam. I Sađe, mogu da vjerujem i da ne vjerujem. On je ali meni rekao, ako ga je devojka ostavila, da bi on mene muvao ovde. Ponovo. Da ga je devojka, da je siguran da ga je devojka ostavila. Ne, ja nisam u stanju jer je jutro... Miću sam pitala i jutro za ono što si ti čula. Čovjek je patološki lažov, to je poenta, za ono, za treće lice, to si ti Ivana čula, ja u to ne verujem. Da je devojka u kazinu koja radi rekla za mene strašne stvari, kao što je on ovdje rekao, gde sam ovdje ja povestila. Ovdje su svi profesionalni vrlo, tako da to uopšte ne treba uzimati. Ajde, evo, ok, hvala, jeste, rekao sam sve. Godine, samo ja te samo Ivana, Ivana, izvece. Pusti Ivanu, jebo, ti ne pričaš. Zato što ona vodi emisiju, ako ne znaš, ona je voditelj, pa nam određuje. I da će doći kod tebe na zlatinu. Jer on je za mene trudni pacov. Gdje si prebudalo, bre? Pored mene nema šansu. Dobro. Eto, što se mene tiče. On ti je nudio ukoliko ga je devojka ostavila zbog toga u realityu što je radio sa tobom. Da, ja dođu kod mene na Zlatibor i šta ja imam na Zlatibor i od. Sad još dodene. Jer oni kaže da ima... Ja rekao, ja da sam to nema ona dodala. Zbog toga što sam ja rekla njemu da on nema šansu, on konstantno meni govori da sam ja nakaza, da sam ja glupa, da sam ja ovako šklopocija, konstantno... I Miljane, no, stop, pere, pa kako šklopocija kad ne muva? Mlađi jebu biva sve, škopoci olupina, a da su mlađi jebu biva sve. Da, neke dobro. Hvala ti Miljana što si na moje strani, ako nismo u dobrim odnosima, ovo ga ne znam. Uvijek objektivno i realno. Dobro, to je objektivno. I samo hoću da kažem da je on jednoj osobi rekao, šta? Ali ovako je rekao, kako je ona, Meanova, ta osoba meni prenela, jao, ne znam, jel to istina? Evo Ivana, to ću da te pitam, tebe nikad nisam to pitala. Šta misliš, da li mi je Jelena zamerila to muvanje sa slađom za Novu godinu? Koga to pitao? Jesi pitao to neku osobu ovde? Ne, neku osobu. Beži, bre, budalo se raspravo. Koga slađa? Ne želim. Ne želim sam. Ivana, samo još ovo da odgovorim. Ja sam koga je pitao. Ja sam želim da znam, neće žena reći. A što nemaš odgovor? Da li pitao? Dešifrovala pismo. Da, sećam se. Ja moram da kažem da Sađa nije, možete da je volite ili ne volite, ali nije neko ko je lagao do sada. Da znamo da je rekao nešto što nije bilo tako. Ivana, hvala najlepše. Ja mislim da će napolju svi zabrinuti. Ivana, što se tiče ovog što je Slađa iznila, da kažem samo ovo. Što se tiče ovog sad što je Slađa iznila, sačekaj Slađu, sam da kažem. Ja za ovo niti znam da je istina, niti da nije, apsolutno me to ne interesuje. Ja pričam o stvarima koje sam ja lično vidio i za koje ja znam. On je malo prije rekao da neke činjenice i argument koje sam ja njemu naveo da nemaju posljedice. Šta znači kad ti plačeš na svom rođendanu, koje posljedice ili nije? Znaš šta je tvoj problem, druže? Postaviš pitanje, čovek krene da ti odgovara, ti kažeš a ti odgovaraš mene. On Ivana kad odgovara na pitanje. Sad ako je ovaj zid, ovaj stup suština, on čovjek ide ovako. A evo odgovaram. Znaš koji je tvoj problem, druže? Čim si nesiguran ono što pričaš, obraćaš se ženi koja je samo voditelj. To znači da vodi tela. Ona nije naša meta. Evo, plačem, zaplašao sam za svojom devojkom nejedno, više puta i napolju i ovde. Kad god pogrešim i svestan budem svojih grešaka koje mogu da me koštaju, a plus dobijem poslednju opomenu za to, naravno da se zaplačem.
pritom je slava. Znači sam sebe demantuješ što sam malo prije rekao da tu ja da ove stvari. Ja sam ti to rekao da je jedna činjenica, druže, sve vrijeme držim broj jedan ovako. Ne, ne, ti si rekao da nemaju posljedice. Naravno da nema, posle toga mi poslala pakete, pa oterala bi me, otišla bi kući. Čekaj, za tebe sam posljedice ako se nešto. Ovo ti je posljedice, opet. Se ja tebi pravda za moju. Onda nema ni ja posljedicu nikakvu Smiljanu. Druže, 5 godina. Onda je meni sve. Ja imam. Evo ja s njom opet, to je super. Pa ko je to opet? Super, o, idealno. Pa vi ne možete se spojiti. A po tvojoj priči, a po tvojoj priči. Ja živim sa ženom. Ti kažeš nema posljedice. Stanu, druže, ali Ivane, njih dvoje su i dalje zajedno. Pa ko je ovo ne priznaje kao zajedno? Što? Šta je ovo zajedno? Ali njih dvoje se ni ne svađaju sem što imaju pad energije zbog Marije i naravno situacije cele. Ivana, koji par? Koji normalan par? Ivana, pa ja se slažem. Boli kurac. Šta njena mama kaže i šta njegovi... Dobra, ovo su ozbiljni problemi. Ja sam ti rekao, imaju pad energije. Nakon toga što im je smetao bebica njemu, ne kaže Miljani, smetala mu Marija, druže, 15 ljudi, što njegovi prijatelja, što nas mogori, druže, mani se, Marija bre, vatežu, nego znaš što je problem? A dobro, utiče, Ivane, sve to. On je pička, znaš zašto on pička? Zato ja i dalje vadim... Ne mogu vjerovati da si ti mene uvrijedio u raspravi. Ne, pa mislim onako figurativno. Pa uvrijedio te. Da. Ne, ne mogu da vjerujem. Aj sad da se pravimo. Jer on je poznat kao neko koje... Znaš šta je poenta? Znaš šta je poenta? Zato ja i dalje vagam kad su Zola i Miljana u pitanju. Da. Vagam. Evo, 7 mjeseci vagam. Onog trenutka kad budem bio siguran u ono što mislim o njihovom odnosu, ja ću ustati reći i to će biti kraj za mene. Ali mnogo si ti rekao, evo, za sve ovo vreme. Evo zašto vagam. Vagam i dalje ono što sam rekao i njemu i njoj na početku. Prva rečenica kad su ušli u reality, sećam se, seli ovde, idem na prvo mesto, idem na prvo mesto. To je za mene kraj. Dvoje ljudi koji imaju 5 godina svoje istorije, koji teže ka tome da im veza bude bolja. Znaš šta je poenta, kada Ivana, sam vagao i rekao što on ustaje ono što govori da njega to ne interesuje, da se on ne takmiči, da on skroz drugi čovjek. Pa ne pričaš valja ti o to. I treba se takmičiti da svi, pa onda se da se ti koji kažu da se ne takmiče, da ne igraju reality, da su dobri ljudi. Znaj da su najgori ljudi, da igraju reality, da se takmiče. Vjeruj meni. Ne, ne, nema gore čovjeka koji se takmiči sa devojkom koju voli za prvo mjesto. A posle 5 mjeseci shvati da ne može da bude među 7 ili 10, druže, sti lud. Druže, nema gore čovjeka na planeti da može da zna da ima dijete i da ga ne vidi 5 godina. Slažem se. Da, ne možeš ti pričat, ne možeš ti pričat ko je kakav čovjek. Jebeš muškarca. Jebo te to, druže. 4-5 godina pijem, drogiram se, kockam, ne znam gdje mi je dijete i šta radi. Ili odvede kod mame i kate kući. I kaže Marija. Puši kurac, a što se tiče boco, mene i mog ne zanimaš me, alo. Ovo je moja izabranica, Ivane. Najgora na svetu, ona od danas živi ovde. Ili od para koje uzmeš, iznemiš gajbun godinu dana unapred, živiš. Što e, meni svako može druže, reći, što se tiče Miljane, što se tiče Miljane i mog nekog odnosa. Da se on još uvijek igra sa ali ja isto vagam, meni ako kad moram da presudim, draža mi je Miljana. Draža mi je Miljana i njena budućnost. Je li je vezano za Željka? Za njega jeste ti obično potresaš kad je Željko u pitanju? To naravno da se potresaš. Naravno, posljednjih 7 mjeseci i te kako se potresaš. Vidio sam iz Dlanovce znoju u posljednje vrijeme kad se Željko spomenuo. Dlanovi nikad nisi ne znao. Da. Ne volim jednostavno te priče, Ivana. Znaš zašto? Zašto ja to pričam? Ne volim ljude koji sami sebe hvale kako su dobri, kako su se promijenili, kako su drugačiji. Druže, kad ti imaš ovdje pored sebe, nek dođe njegova djevojka, da vidimo 10 mjeseci ovdje, da vidimo kako će se ponašati. To mora da dođe, ne želi. Da vidimo, druže. Mislim, onda da možeš pričati. Mislim, da on nije pravi on dok nema partnerku pored sebe. A daj, pusti te priče, jebote. Mislim, opet pretpostavka. Kako da ja pričam za sebe? Ne, ali mi, daš, malo mi ta priča. Ti dobio opomen od tvoje djevojke, kako može bude bolje? Ti dobiješ, druže. To je opomen, da će se uraditi neke lose stvari. Ja sam dobio opomen što sam popio. Zamisli ti, kakav, u kakvom, kakvom ti odnosu moraš biti, druže? Da ti dobiješ u reality u pismo da ti je već opomeno. Fertik, meni ako nastaviš super. Još jednom. Meni je to dokaz znači, pravi ljubavi da žena... Znači, brutalan odnos. Brine o meni. Znaš šta mora biti, pa druže, napolju? Pa čekaj, šta je gore? Da ti žena koja pa te voli kaže da ti smrdi kurac da se ja ne veličam! Pa ja ne veličam! Ti veličaš! U tom je razlika. Volim je. Pa koga voliš? Volim je. Ti voliš lobu voli i prvo naravno, voliš ali si ti, posle dva mjeseca voliš i ti. Postao svestan da ne voliš, Tito ja ti ne voliš svaki pare. Dan, da li možda budeš ja ti ne voliš pare. Ona misla će bude jel. Prva svesna bila pozdoga. Ja ti ne voliš pare. Da. Nema bebice, daj šta da. A joj, ti ideš opet okolo, ja ti ne voliš pare. Zola, moraš da budeš svestan stvari, ko što Mariji možda nije drago. Ka, jel teži ka tome da je devojka, da je čerka, ima idealnu vezu. Ja pričam s tobom i o ljudskost, i o poštenju, i o svemu. Ja imam idealnu vezu u ovom trenutku. Opet sebe hvali čovjek. Opet sebe čovjek hvali. Ali uvek zapamti. Opet sebe čovjek hvali. I sve više mi je
zbog kompletne situacije bit na njega. Teško ti, da, razmišljaš. To zapamti. Primijetio sam par puta, nisi mogao ni da spavaš. Iako kad budem izašao odavde, vrlo sam dobro napravio osnove kako će moj život, naravno sa najbitnijom osobom, a to je Željko, funkcionisati i odnos sa Marijom Kulić. Njen odnos, moj i njen, mogu ti reći zašto samo blizak sa Marijom Kulić, zašto ide da ju se uvlači. Da sam toliko bude srećna. Zato što, mislim da sa tobom trenutno neće, a ne mislim da će zbebiti. Zato što je svjestan, ako sad je on blizak sa Marijom, to ću vam reći 100% tako, ako on sad blizak sa Marijom Kulić, ako su super odnosu, on je svjestan da Marija neće imati, kad je on u pitanju, da neće toliko bazirati pažnju na neke njegove stvari kad je u pitanju i odnos sa Željkom i bilo šta. I onda se njoj priključio, a krenuo protiv nas dvoje jer zna da će s tim da pridobije Mariju. Razumiješ? Mislim, vide ljudi sve napolju. Šta da sam? Prišao si Mariji sad da izmanipulišeš vješto njom. Prvo moraš mi kažeš kako si me prišao, koji je tu drugačiji odnos moj i Marijin? Vidi se u svakoj situaciji. Kako vidiš, objasni mi. Evo, objasnit ću svaki put tvoje ustajanje kad bilo šta pričaš protiv nas. A, misliš, to nije naš odnos, to je moje mišljenje od... Kako je to vaš odnos? Ne, to je moje mišljenje o trenutnoj situaciji, o jednom stavu prema Miljane. E, a ti nisi takvo mišljenje iznosio kad si bio u lošem odnosu s Marijom. Tad nije bio no... Ma Marija nikad nije rekla da neće pričati s njom, o čemu pričaš, druže? Ti nikad nisi tako... Ma ne, evo sad ti meni odgovorim. Ja ti pričam o našoj vezi. Ma je Marija nekad rekla će da... Kakve to veze? Kakve to veze? Govori, pa evo sad sam... Kakve to veze imaš? Ja sada podržavam Marijin stav da ne razgovara sa Miljanom. A ti ne podržavaš Marijin stav da ona ne razgovara s Miljanom? Zato što nisi pre? Zato što to tad nikad nije rekla. Druže, ovo između njih dvije uvijek bio haos. I mene ti s milion puta ustaju. Bio haos između tebe i nje. Uvijek bio neutralan. Čeko što... Ajmo ljudi dalje. Prvi put Marija ima stav. Nisu bio neutralan. Hvala ljudi, idemo dalje. Ja samo kažem Ivana, ko hoće da se pokaže kakav je u odnosu, kakav je čovjek, da li ovakav, da li onakav, ne treba sam sebe nadiže, nego pustiš ostale ljudi. Hvala, bit ćete vi još tema. Pitanje za Helgu.